kada je bila bonaca, većina po zimi, bonaca to mirno more, onda budemo išli šaferalno svetiti na ribi. Šaferal bude gorel na petrolje. I ošta budemo imeli i onda bude svakako krivče bude čapalo. I aštezi, i popotnice, a pak brancini, orade, a i zubaci. To je bilo za gledat, to je bilo puno, pa velike ribe budu. I po noći se bude, to se bude po noći delalo. A po danu se bude išlo delati, kopati. I kad je bilo, budemo se izaspali po danu, jer bo po noći po danu nisam moglo delati. I to je tako bilo to. To je vreme poroslo. Sada više to ribaštvo ni. Jer bo nema više ribe u skraju. Nema više ništa. I to je to.